Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Velikom Gradištu uhapsili su MS 2002. godište iz okoline ovog mesta zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo, teško delo protiv bezbednosti javnog saobraćaja. Kako se sumnja, on je noćas oko 2 sata posle ponoći, upravljajući vozilom marke BMW iz pravca naselja Kumane ka Velikom Gradištu, usled neprilagođene brzine i pod uticajem alkohola, prešao u suprotnu traku i direktno udario u 17-godišnjeg vozača motocikla koji je na licu mesta podlegao povredama. Po nalogu tužioca osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova i on će uz krivičnu prijavu biti priveden višem javnom tužilaštvu, kaže se u saopštenju Policijske uprave Požarevac za 13. mart.